Jedino kola nešto uradi. Pa bit će svašta, viš da se kurči. Ne vjerujem da će sad, vjerujem da će biti za 2 mjeseca. Rani. Previše je sve instant ovdje, ljudi su previše namunjeni ove godine. Onda za 20 dana. Ali nema, Brandon, kao mi je jedno i to i to. Pa da on je... Nema me više nikako. Ona je diskvalifikovana zbog njega. Tako a ja ću biti zbog njih. Ne znam da li a ja ću biti zbog to, a ti a ja ću biti zbog njih. Koliko toliko u poračenju sa njim ispravan, realno. Naravno. Ja i ona dok sam ja tu radi nismo bili, to je sad bio znamo, početak. Sad znamo, ovo je baš luda osoba. Ali ona je prva meni tu spominjala. Šta bi ti da ti to kaže neka cura? Razumiješ me, nisam ja bez veze tu radi. A još je nisam ni prevario, to je bilo dok nismo bili zajedno i stvarno nisam taj htio biti svega mi s njom. Jer je to samo rekla, to meni baš smeta. A zamisli kad me to smeta, a zamisli kad bi bilo nešto drugo. Pogled ili nešto drugo. Tu i to od mene. Znači, neće biti... Oslobodi bubicu, ovdje je zakači. Mora da se čuje šta pričaš. Meni ako jednom nešto, ja sam bio s curom jednom, luđom od Maje, puno. Ali ta cura me poštovala. 9 mjeseci. Samo zbog jedne poruke smo završili sve, za uvijek, i nije se moglo ispraviti. S njom ću završiti isto tako. Nema veze ovaj prostor, nema veze ništa. Ako jednom nešto uradim... Ti pa šta? Nešto što meni zasmeta. Razumiješ? Pa bit će, ona će ti gledati tjera kontru zbog ove Maji iz Hrvatske. Onda je to. Ona je previše meni tjela lakontu. Previše sam ja zbog nje ispaštao i prije to. A ti si najnormalniji dečko kog je imala u zadruzi. Ovdje sam najnormalniji. Za nju da. Ovdje. Ona je imala sve neke... Ja sam najluđi, vjerujem. Neuropsihotične veze. Ja sam najluđi, Ivan. Pa isto, možeš misliti što ja radim napolju kad radim ove stvari ovdje. Pijecu, idi vidi. Cela zgrada me poznaje. A što ne gledaš? A što? Šta? Jeba čuje, mam. Ne, lagano. Majo! Ja nema! Sidio glupače, jesam isto uradio. Traži da. Samo jedan izgovor. Šta je radila? Kao ja pogledao Sofiju, pogledao ko je izašao i pogledao nju izašao. Ma da, traži razlog da se kurči zato što ima Libi sad, znaš. Jebo, ja Libi upiću. Platio. Mislim, ona je meni totalno ono prosta priča, ali ja je gotim zato što je takva prirodno i to. Ali, to nije izgovor. Ja nju izustavljam. Ali Brendone, to nije izgovor, to je još gore. Ja sam s njom napravio jutru dramu napolju. To je još gore. Što je neko takav prirodno. A ja vidim u njoj, ono iznutra, ono malo nešto u dubini duši, onog dobro, da može biti s nekim stvarno, da može biti dobra, da ne mora raditi. Ja to vidim, zato sam ja s njom. Ja vjerujem u nju. Nju jedino lekovi ja mogu da... Ne, ja vjerujem u nju. Ovo sve što misli da je ona budala, da je ona ludost, da je ona... Ja to ne vidim. Ja vidim, ovo što pije ja, ja vidim ono najbolje u njoj, ono malo, jedini, vjeruj me. I da mi tako nešto radi, jebo bi joj mrtve. Mrtve. I ne može mi to uraditi. Uradi li mi jednom nešto? To je to od mene, vjerujte mi. Ja ne bih bio s njom da vidim ko svi što vidim. Zamislite povrediti žena. Ja vidim to u njom. U njegovom slučaju ga povredi Maja. A ovo je drugi put u životu da sam se ja zaljubio. Drugi? Drugi put.
Drugi put. Če si ti radio igre igrice? S kim? Pa ne znam. Na internetu. Volio me kurac prelijepo, mi van zajebavam se. Radim šta hoću sa svima. Koliko imaš godina? Ja to njima kažem. 23. Ali sam najgori u cijelom gradu, to svi znaju, mene svi znaju tako. Da. Znači, mene svi znaju. I ona najgora u ovom gradu, svi je znaju. Eto, i našli se. I našli se. E, ajde sad, evo, a ako sam ja takav i mogu biti prema tebi najbolji. Da. Ako ti ne možeš... Jesi, ti si najnormalniji dečko kog je imala u Zadruzi. Najnormalniji. Ali ona ne voli normalce. Izgleda. Ali ovdje sam, nisam ja normalan. Nisam normalan, to se i vidjelo. Koga gledam? Nemoj mi jest govna, nemoj mi praviti scenu, nemoj mi praviti scenu, nisam pogledao sam samo koji je izašao i tebe iza. To je bila sekunda, evo Brandon bio sam, jel tako Brandon? Niko gledao nije, nemoj tražiti izgovor. Razlog da si dobila kerozin večeras u vidu Filipa Cara. Ne zanima. Češ tražiti izgovor. Filip Car me ne zanima, ja imam svog dečka pogledati. Top, top. Da mi ne nabijaj nekog retarda na mene, ono je retard, meni ona ne zanima. I ti, ne traži mi odmah da te zavolim. Kako te volim, budaletino i jedna bolesna. Vidim. Ti si moje paće, moj... Govori mi to! Ajde, idemo, ej! Ti ovo ubičuje, života mi ubičuje. Ja.